Lažni stečaj, tema o kojoj ovoga jutra razgovaramo sa advokatom. On se zove Predrag Savić. Dobro jutro i dobrodošli. Šta je to lažni stečaj? Je li to krivično delo? Mislim, čim je lažno, nekako se podrazumeva da, da nije dobro. Je jedno od krivičnih dela koje je predvideo naš zakonodavac u vezi stečaja. Prvo krivično delo je prouzrokovanje stečaja iz člana 235 krivičnog zakonika, a lažni stečaj je krivično delo koje je propisano u članu 236 krivičnog zakonika. Da kažemo da su to ta dva dela koja su obeležila krizna vremena ova naša i postkrizna vremena tranzicije. Krivična dela koja su propratila procese privatizacije i... Dobro, ajde objasnite šta je to što su u stvari ljudi radili. Kada kažemo lažni stečaj, onda su vlasnici koji se šta, prezaduže ili šta god, ne posluju naravno, kako treba? Oštete preduzeće lažno ili stvarno, oteraju ga u gubitke, ekonomski ga oslabe i onda prouzrokuju stečaj, a u stečaj kada se ode, onda se otpuštaju radnici, poverioci se naplaćuju od onoga što je ostalo od imovine, a ovi koji su zadužili preduzeće na razne načine, ili su izneli novac, ili preuzimaju imovinu za male pare koje je ostalo iza stečajnih subjekata. Na razne načine tajkuni dolaze do imovine. Naročito je to bilo uočljivo kada su u pitanju poljoprivredna preduzeća i gazdinstva u Vojvodini, gde su veliki broj kroz stečaj postupke, veliki broj ljudi je stekao velika bogatstva, velike posede kroz stečajne postupke ili... Ali kako? Šta su radili? Ajde nam objasnite tu... Pa evo, pa mislim, s obzirom da je to bila ustaljena šema, nisu... To je potpuno... Naprimjer, zaključe lažni ugovor o potraživanju nekom lažnom ili lažni ugovor o kreditu, o zaduživanju ili jednostavno preuzmu neko potraživanje koje nije realno, falsifikuju neke od poslovnih knjiga, otuđe imovinu ili lažno ili realno, naprave neki fiktivni ugovor kojim se prenosi imovina u bescenje i onda posle toga provedu stečaj na taj način što će oštetiti poverioce, radnike, državu. Znači, modeli tog lažnog stečaja su vrlo veliki. Imamo, na primjer, situaciju najčešće da se to radi kroz poslovne knjige, kroz skrivanje poslovnih knjiga, prepravljanje, gde se prikazuje lažna situacija, a onda sve ostalo pošto... Kako imamo slučajeva lažnih stečajeva? Znate to u Srbiji? Pa, pazite, 2011. godine je obelodanjen podatak od strane Ministarstva pravde da u Srbiji ima 500.000 predmeta izvršnih koje je nemoguće realizovati i sprovesti zato što postoje stečaji, likvidacije i slučajevi restruktuiranja koji su usko vezani za... 500, pola miliona. Jeste, neizvršenih predmeta u postupcima izvršenja. Zato je, taj problem bio veliki. Tada je kao jedno od rešenja predloženo uvođenje ovog registra izvršnih dužnika. Znači, to je vrlo ustaljen mehanizam da se dođe do, na brz način do bogatstva. Međutim, situacija je takva da se retko takva dela procesuiraju i kada se procesuiraju... Zato što su teško dokaziva, ja? Upravo zato što su teško dokaziva, ali imate i činjenicu jednu da onaj koji dođe do takvog bogatstva vrlo lako može da nađe najbolje veštake koji će mu dati... Sad pričate da je pravosuđe korumpirano, a to ne, nije u redu. Ne u celosti, ne u celosti. Ovo su slučajevi gde najviše izazivaju sumnju na korupciju i činjenica je da oni koji se na taj način obogate imaju novca da angažuju i najbolje veštake i najbolje advokate, a često i oni oštećeni odustanu od svojih prava vrlo lako, jer i s njima se dogodi da se nađu zajedničke resurse, ispregovaraju. Ja sam imao slučaj koji sam vodio sa pokojnim doktorom Vladanom Batićem, gde smo imali 300 oštećenih u jednoj privatizaciji koja je 3 puta poništavana pred Vrhovnim sudom, u kojoj je ministar ugovor o privatizaciji i prodaji preduzeća potpisao dok je bio u avionu na putu za Indiju. I
Za noć smo ostali bez 300 radnika koji su bili akcionari tog preduzeća jer su svi prišli novom vlasniku. Naravno, novi vlasnik je na kraju završio u zatvoru, ali koliko je bogatstvo njegovo, to je već pitanje. Imamo prvo pitanje za vas. Ajde da čujemo što kažu gledalci. Halo, dobro jutro. Halo. Izvolite, dobro jutro. Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro, slušala sam. Za vas i vaše goste. Imam jedno pitanje. Radi se o tome da su mene proglasili tehnološkim viškom, u roku za 5 dana su nas pozvali, dali nam otkaz i sve to. Tužila sam u zakonskom roku, ročište je bilo 27. novembra i prvo i zadnje ročište, znači više ništa nije zakazivano, sa time se završilo. Zanima me koji je zakonski rok da ja dobijem obaveštenje o presudi i zanima me, pošto moja firma, ne bih je sad imenovala, pošto je još uvek proces u sporu, definitivno ide u stečaj od 1. januara. Ako kojim slučajem ja ili bilo ko na mom mestu dobije taj spor, šta se dešava onda? Jer imam utisak da se tu nešto odugovlači da bi firma otišla u stečaj. Šta, znači, prvo me taj zakonski rok zanima za koje vreme se donosi presuda i ja treba da budem obaveštena kao ona koja je tužila i šta će se desiti ako dobijem spor, a firma je u stečaju. Da, jasno mi je. Hvala vam na uključenje. Upravo proglašenje tehnološkog viška često prethodi stečajnom postupku i to proglašenje tehnološkog viška mora da bude obavljeno u skladu sa zakonom, mora da postoji program za rešavanje tog problema, da se sindikat izjasni o tome, da se ne primaju novi radnici ako se otpuštaju ovi koji su tehnološki višak. To su ta pravna pravila i ti postupci bi trebali da budu relativno brzi. Kažem, relativno brzi. Zakonodavac je predvideo da se takvi radni sporovi rešavaju u roku od 6 meseci. Naravno, to je gotovo nemoguće, to je bajka. Što se tiče činjenice da firma ode u stečaj, a da vi dobijete presudu u vašu korist, naravno potrebno je da ta presuda bude pravosnažna, vi sa tim potraživanjem po osnovu te presude, ako firma ode u stečaj, prijavljujete svoje potraživanje stečajnom veću i stečajnom upravniku, pa oni treba da vam posle to isplate iz stečajne mase onoliko koliko bude ostalo novca. Prevedite srazmerno gledateljki, šta će se desiti? Pa, prevedeno, ako dobije presudu, neće moći ono što je u presudi u 99% slučajeva da naplati u celosti, već će se procentualno srazmerno imovini koja ostane iza preduzeća u stečaju naplatiti. Postoji neke situacije kada preduzeća izađu iz stečaja, ali to su retke. Imamo još jedno pitanje. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, slušala ste. Zovem iz Renjanina u vezi brodogradilišta Bonex. To brodogradilište već 2 godine vodi se da li je u stečaju, da li nije u stečaju. Imam pravosnažno rešenje koje mogu da naplatim. Ali nema odakle. Znači, ovde u Zrenjaninu je to totalno, mislim, korumpirano. Mislim, samo vas ne razumem, je li Bomex u stečaju ili nije u stečaju? Ne zna se da li je u stečaju, to se već 2 godine vuče, firma radi. Rade drugi ljudi. Razumete, rade na crno, rade ovako, rade onako. Dobro, a vi imate presudu i ne možete da naplatite. Da je naplatim, tako je. Dobro, hvala na uključenju. Pa, jedan od načina je i da se usudite da podnesete krivičnu prijavu i da tražite da se te nezakonite aktivnosti, ako sumnjate da postoje, istraže od strane nadležnih organa, prvo operativno od MUP-a, pa potom da ako postoje elementi za krivični progon i od strane tužilaštva koje sada sprovodi tužilačku istragu. Naravno, to je jedan od razloga, onaj malo pre što operativnim radom i radom nadležnih tužilačkih organa, i to je sada istražnih organa, se teško otkrivaju ta dela jer je potrebno mnogo znanja, stručnosti i smelosti da bi se i ušlo u takve postupke, ali često je prevashodno nedostatak znanja. Potrebni su izuzetni veštaci finansijske struke da bi dokazali vezu između tih nezakonnih radnji i štete koja. To nismo rekli. Kazne su... Ako se otkrije da je neko izvršio krivično delo lažnog stečaja... Kod prouzrokovanja lažnog stečaja imamo osnovno delo, to je gde je zaprećena kazna od 2 do 10 godina, od 6 meseci do 3 godine,
a imamo kvalifikovano teže delo gdje kad je prouzrokovana šteta enormnih razmera, kazna je od 2 do 10 godina. Kod prouzrokovanja običnog stečaja kazna je od 6 mjeseci do 3 godine, a kod kvalifikovanog dela je koje je izazvano, a to u ovom slučaju kvalifikovano delo, ono koje je izazvano nehatom je kazna od 3 mjeseca do 3 godine. Znači, kazne su relativno visoke. Druga je stvar što je pitanje kaznene politike to koje treba da dovede do jednog sklada koji i do činjenice da spreči izvršenje takvih krivičnih dela. Evo, ja ovo kažem, a kolege branioci u krivičnim postupku će se ljutiti. Međutim, mi advokati možemo da zastupamo i oštećene u ovakvim krivičnim postupcima i ovdje je interes države, cele i privrede da ovakvih dela bude što samo manje. Samo recite, ima još tu nekoliko pitanja, nisam ni gledala mail. Ko je dužan da isplati za ostale dugovanja fabrike Želvoza? Postoji pravosnažna presuda već 2 godine. Uf, to je taj Želvoz, ne znamo u kojoj je fazi sada, da li je on u stečaju, da li je u likvidaciji. U svakom slučaju, ako ima nešto u stečajnoj masi, iz te stečajne mase se isplaćuje. Ako je izašao iz stečaja, ako je ne bilo neko restrukturiranje. Mi smo imali situaciju da su mnoga preduzeća bila velika, ona stara, komunistička, u fazi restrukturiranja. Država kaže, sad smo mi njih restrukturiramo i niko od njih ne može ništa da naplaćuje izvesno vreme od potraživanja. E onda je Evropski sud rekao da je to strašno pogubna i loša praksa, doneo presudu protiv Srbije, onda je to Ustavni sud naš isto potvrdio u više odluka, tako da je to kolo, začarano kolo u kojem bi radnici u principu svoja potraživanja trebali da naplate iz imovine preduzeća. Bilo da je u stečaju, no i masi ta imovina, i bilo da su izašli iz stečaja, s tim što često se dogodi da imamo i tu situaciju da radnici oteraju u stečaj svoje preduzeće jer traže sva svoja potraživanja, sva svoja prava ostvarivanja, to preduzeće nije. Da, jasno. Hvala vam hvala na gostovanju i hvala na pravnim savjetima. Idemo malo na muziku pred vestima.